mi smo gostovali prvaku lige u jednoj atmosferi koja je vrlo zapaljiva, koja je lepo, meni je lepo kad se to i u nekim nižim kategorijama tako neke stvari dešavaju, bilo je nekako stotinak 150 ljudi, ja sam zadnjen. Moja ekipa je na 40 minuta parirala prvaku, posle toga smo malo pali i to je to. Mislim, kakve su ambicije do kraja prvenstva, kada je tvoja ekipa? Pa mi u principu, Vojvodina 2 u principu ne mora da pobedi nikog. Sad je to malo ružno ja da kažem, nama je cilj da školujemo igrači, da ti igrači završe u prvoj ekipi. Znači, čista škola u smislu da kad pređu u seniorski pogon, sve te neke dečije bolesti budu preležene da bi prvi trener mogao da se njima upravlja.